Lukašenko potpisuje dekret. U slučaju smrti predsednika Belorusije, odmah vanredna situacija i evo ko preuzima vlast. Predsednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da će uskoro potpisati dekret putem kojeg će vlast u slučaju nepredviđenih situacija sa predsednika preći na Savet bezbednosti, a premijer će biti taj koji će biti vršilac dužnosti predsednika. Recite mi, u slučaju da sutra ne budemo imali predsednika, možete li da garantujete da će sve biti normalno? Ne. Zbog toga ću potpisati dekret kako će izgledati vlast u zemlji. Ako ubiju predsednika, Savet bezbednosti će preuzeti vlast. Istog trena će se uvoditi vanredna situacija, malte ne do ratnog stanja. U slučaju da se neko primakne našim granicama, rekao je on. Prema njegovim rečima, Savet bezbednosti Belorusije će biti taj koji će biti zadužen za donošenje odluka. Lukašenko je također rekao i da je malo verovatno da će do toga zapravo doći, ali da to čini kako bi bio na oprezu. Predsednik Belorusije Aleksandar Lukašenko otkrio je da su lica koja su planirala državni prevrat u zemlji razmatrala nekoliko scenarija za njegovo ubistvo. Na paradi povodom dana pobede 9. maja, napad na kolonu vozila i rezidenciju izvan grada. Zaverenici su razradili nekoliko scenarija. Prvobitno su planirali likvidaciju predsednika na paradi 9. maja. Ipak, teško je zamisliti da se tako nešto realizuje u Belorusiji, pa su odustali od prvobitne ideje. Zatim su razmatrali napad na kolonu vozila. Kako bi to realizovali, kupili su i prebacili u Belorusiju minobacače. Ipak, ni taj scenario im ne bi pošao za rukom. Iz bezbednostnih razloga, automobili u predsedničkoj koloni se kreću velikom brzinom i verovatnoća da budu pogođeni je veoma mala, rekao je Lukašenko, a prenosi agencija Belta. Prema trećem scenariju, naoružani napadači trebalo je da napadnu njegovu rezidenciju izvan grada, pri čemu je, kako je naveo, za uništenje rezidencije i predsednika izdvojeno 10 miliona dolara, a za snajperistu milion. To nam je poznato davno. Mislite li da smo ovu operaciju sa Moskvom sproveli navrat na nos? Pratili smo ih. Trebalo je da dođu u Minsk i da sprovedu operaciju. Ali, čim se pojavio taj film, Mankurti, o tome kako su strane službe nameravale da naprave mrežu u Belorusiji, oni su uši načuljili. Ne, u Minsk ne idemo, kuda ćemo? U Moskvu. Kontrolisali smo svaki njihov korak, naveo je beloruski predsednik. On je rekao i da je među učesnicima zavere bio i saradnik beloruske specijalne službe, koji je imao ulogu generala koji se prodao. To je bio naš agent, bravo, hvala mu, on nam je mnogo pomogao, nije se uplašio. Oni su preko njega hteli da dignu vojsku, rekao je Lukašenko. Podsetimo, Lukašenko je 17. aprila saopštio da su opozicionar Grigorij Kostusev, politikolog Aleksandar Feduta i advokat Jurij Zenković planirali atentat na njega i njegove sinove. Za organizaciju pokušaja atentata optužio je američke obaveštajne službe i američko rukovodstvo. Prema rečima direktora KGB-a Belorusije Ivana Tertela, prevrat je bio planiran za jun ili jul ove godine. Kasnije je Federalna služba bezbednosti Rusije, FSB, izvestila da su u Rusiji u zajedničkoj specijalnoj operaciji FSB-a i KGB-a Belorusije presečene ilegalne aktivnosti Jurija Zenkovića, koji ima dvojno američko i belorusko državljanstvo, i državljanina Belorusije Aleksandra Fedute. Prema navodima FSB-a, oni su planirali vojni prevrat u Belorusiji prema razrađenom scenariju obojenih revolucija uz učešće lokalnih i ukrajinskih nacionalista, kao i fizičku eliminaciju beloruskog predsednika. S tim u vezi, načelnik istražnog odeljenja KGB-a Belorusije, Konstantin Biček, saopštio je pre nekoliko dana
da je Zenković u potpunosti priznao krivicu. Oglasila se i Amerika o planu za atentat na Lukašenka. Evo šta su rekli otkriću Federalne službe bezbednosti. Sjedinjene Američke Države negiraju umešanost u zaveru čiji je cilj bio atentat na beloruskog predsednika Aleksandra Lukašenka, izjavio je predstavnik State Departmenta. Videli smo izveštaje u ruskim državnim medijima o navodnoj zaveri protiv Aleksandra Lukašenka, kao i njegove lične izjave u medijima. Bilo kakav nagoveštaj da su američke vlasti stajale iza pokušaja atentata na Lukašenka ili učestvovale u njemu apsolutno nije istinit, istakao je portparol State Departmenta. Predstavnik State Departmenta dodao je da su Sjedinjene Američke Države spremne da pomognu svom državljaninu koji je priveden u slučaju pokušaja ubistva predsednika Belorusije. Videli smo saopštenja da je u Minsku priveden američki državljanin. Kad god je neki američki državljanin priveden u inostranstvu, spremni smo da pružimo sve potrebne konzularne usluge, precizirao je on. Prema njegovim rečima, američke vlasti uvek pozivaju sve zemlje da pažljivo i na osnovu reciprociteta postupaju sa licima sa američkim dvojnim državljanstvom, čak i ako nemaju takvu obavezu prema Bečkoj konvenciji. Predsednik Belorusije Aleksandar Lukašenko je 17. aprila objavio da je privedena grupa ljudi koja je pripremala atentat na njega i njegovu decu. Prema rečima predsednika, u ovo su umešane američke obaveštajne službe. Kako je saopštila Federalna služba bezbednosti Rusije, u Moskvi je, između ostalog, priveden i advokat sa američkim i beloruskim državljanstvom, Juri Zenković, koji je zajedno sa ostalim članovima grupe planirao vojni puč 9. maja u Minsku. Posle predsedničkih izbora održanih u Belorusiji 9. avgusta 2020. godine, na kojima je šesti put pobedio Aleksandar Lukašenko, koji je prema podacima Centralne izborne komisije dobio 80,1% glasova, u zemlji su počeli protesti opozicije, povremeno praćeni neredima. KGB Belorusije je 11. februara objavio da se situacija u zemlji stabilizovala, vrhunac protesta prošao, a njihova održavanja praktično su prekinuta. Protiv niza beloruskih opozicionih lidera pokrenuti su krivični postupci, uključujući i za pozive na zauzimanje vlasti, stvaranje ekstremističkih grupa i zaveru čiji je cilj bio preuzimanje državne vlasti na neustavan način. Na pitanje da li se ujedinjuju Rusija i Belorusija, Lukašenko je pričao o Velikom savezu i vojnim bazama. Predsednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da je više od svega zainteresovan za nezavisno zemlje. Opoziciji poručuje da nema govora o tome da će Rusija progutati Belorusiju. Kako saopštava pres služba beloruskog lidera, Lukašenko je odreagovao na tvrdnje opozicije u vezi sa njegovim sastankom sa Putinom, da su ga saterali u ugao i da nema kud i da je gotovo, Rusija ih je progutala. O tome nije bilo ni govora. I danas oni, protivnici vlasti, žele da nas gurnu na taj put. Zbog toga moramo da delujemo i da ne dopuštamo greške. Da sam otišao, kako su oni prenosili, da prodam ili predam Belorusiju, to bi im bio poklon, a to nam nije potrebno. Već sam govorio nekoliko puta, ja sam prvi predsednik naše nezavisne Belorusije. Posrećilo nam se da sa vama izgradimo prvu nezavisnu državu. Koji to Lukašenko može ići protiv toga i uništiti je ili predati nekome, ili se pridružiti nekome? Više od svega sam zainteresovan za to da budemo nezavisni, rekao je Lukašenko. Također je dodao da se tokom razgovora sa ruskim liderom Vladimirom Putinom nije pokretala tema formiranja vojnih baza Rusije na teritoriji Republike, kao i da za tim nema potrebe. Nismo razgovarali ni o kakvim bazama. Zašto formirati bazu u Belorusiji?
kada ona postoji u Smolensku, na 3 minuta leta od tog istog Babrujska. Zašto trošiti ogroman novac? Prokomentarisao je Lukašenko. Pritom je naglasio da dve zemlje imaju potpuno drugačiju strategiju u okviru ODKB-a. Naša zona odgovornosti beloruske armije je Zapad. Ako bi samo protiv nas počela agresija, imamo dovoljno snaga da je na početku obuzdamo, dok se u pozadini ne rasporedi Rusija. Tamo imaju 2-3 jedinice koje bi na tom pravcu trebalo da podrže belorusku vojsku. U tome je naša strategija. Kakve veze imaju sa tim baze, rekao je Lukašenko. Lukašenko je saopštio da je tokom sastanka sa Putinom razgovarano o važnim pitanjima, ceni nafte i gasa i saradnji dve zemlje. Podsjetimo, Lukašenko se sastao sa Putinom 22. aprila u Moskvi. Inače, predsjednik Rusije Vladimir Putin je u nedavnom telefonskom razgovoru sa američkim kolegom Josephom Bidenom postavio pitanje oko pripremanja američkih tajnih službi atentata na Lukašenka. Putin nije dobio nikakav odgovor od Bajdena. Na beloruskom kanalu ONT emitovana je specijalna reportaža u kojoj se govorilo o pripremi atentata na Lukašenka, kidnapovanju njegovih sinova kao i pokušaju državnog udara. Terorističke akcije su planirane u junu i julu. Za Lukašenkovu otetu decu je već bilo pripremljeno sklonište u Gomeljskoj oblasti. Jedna od varijanti koju su razrađivali bila je da se za vreme vojne parade u Minsku 9. maja ubije Lukašenko. Lukašenko je ocenio da američke tajne službe ne bi mogle da organizuju atentat na predsjednika neke države, a da za to nemaju odobrenje predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Josefa Bajdena. U koordinisanoj akciji beloruskih i ruskih službi u Moskvi su uhapšeni neki advokat Juri Zenković, koji ima ne samo belorusko, nego i američko državljanstvo, kao i politikolog i književnik Aleksandar Feduta. Osim njih, uhapšen je u Minsku i opozicionar Grigori Kostusev. Advokat Juri Zenković je u Moskvu došao iz Amerike preko Poljske. On je planirao da se sretne i sa nezadovoljnim generalima koji bi se priključili akciji likvidacije Lukašenka. Inače, advokat Zenković se u Sjedinjenim Američkim Državama bavi dobijanjem američkog državljanstva Belorusa koji žele da žive u toj zemlji. Policija ima snimke koje potvrđuju da su uhapšeni zaverenici detaljno razrađivali plan kako da likvidiraju Lukašenka. Zenković i Feduta su se sreli u Moskvi u jednom restoranu jer su bili svesni da bi ih u Minsku odmah uhapsili. Zaverenici su planirali da zauzmu radiostanicu i TV kanal sa kojeg bi se obraćali narodu posle atentata na Lukašenka, a policiji i vojsci su nameravali da predlože da budu lojalni novim vlastima. U hapšenju ljudi koji su pripremali atentat, Lukašenko ispričao svojim novinarima za vreme subotnje akcije prolećnog čišćenja grada i sađenja drveća. Lukašenko je upozorio zapadne službe i njihove plaćenike. Ako pokušaju da izvedu neku sličnu akciju, odgovor će biti žestok. Beloruski predsednik ispričao da je druga grupa zaverenika već pripremala oružje, ali su na vreme pohapšeni.